Bože, nisam pala na očari. Slušaj, koliko da se ja duvam, sam pametna. Dobro, ne duvam se, ali mislim da sam pametna. Ja ne mogu shvatiti zašto mladi pružaju tako jaki, žilav otpor prema znanju. Naprimjer, ako kažem, po staroslovenskom kalendaru, sad je u toku 7529. godina i to... Postoje razilaženje od kad počinje, da li posle zimskog solsticijuma ili posle prolećnog, nebitno. U toku je 7529. godina. I onda vrhunski argument bude, kaže, a koji će mi kurac to da znam? Pa, brate, možda učestvuješ negde u nekom kvizu, pa te pitaju, pa da ne ispadneš glup u društvu, makar zbog toga, jebote. Jebote, šta će mi to znanje? Zamisli to.